Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Danas će da bude ekstra zanimljiv dan. Zaletao sam se u prvi tim, imam neke sastanke. Onda pravimo Noko trening, Noko događaj u jednom džimu na Novom Beogradu. Večeras je žurkica u grindu, pušta vrata ironica. Među vremenu hoću i da popričam sa vama. Bio sam na backcountry skijanju na kopu, tačnije vožnji snowboarda. Ekstra zanimljiva stvar, snimio sam dosta toga. Mada nemam strukturu, pa ćemo ovako, ono, pričica iz kanca. Uživajte! Nemoj mi se slomit. Šta je ovo, brate, kakva je žurka? A tri, nije mi bilo tri nedelje. Ajde da vidim neki potes ako se tri nedelje, daj nešto, brate. Idemo, al ga cepaš ti, brate. Ne mogu, brate. Ne mogu ni s njim to uradi, malo. Pička ne, gde si, bre? Žurku si napravio, brate. Brate, šta je fora? Neko radi posao, a neko radi ljubav. Svaki put kad dođem ovde, napunim se nekom dobrom energijom, nekim ludilom, jel vidite vi to? Neki su tu došli sami, neki su tu pozvani, ali ja mislim da su svi tu koji treba, bar tako osjećam. Gde si brko, gde si brko? E, kad vidite mojega brku, to znači da ćemo nešto da pravimo. To znači da ćemo da nadrkamo. Možda 51 broke nadrkamo, da sad ti da. Neka pro, a? Neka pro verzija, a možda i neka. Ja, isto. Dobro, razumem, sad ćemo da vidimo, idemo u ofis. Na dogovor kuću gradi, ovo rukovanje isto priča. Ovako, i da se podmaže. A će da bude zeznuto. Gle ovo, bre, druže, gle. Biće zajebana priča, biće. A, a se ovde trenira. Daj neki potez, male. Potez? Daj neki potez, nešto, brate. Salto unazad. Salto unazad fail, na primer, brate. Gladan sam kao kjer. I s tim u vezi stigla je Voltčina. Dugo vam nisam rekao da kod Book 1 Book na aplikaciji Volt vama daje 600 kinti da naručujete šta hoćete. Tako da mislim da je to strava i mislim da je Volt strava. Stigne ti klopka iz restorana, podleže reviewovima. Dobra priča, brate. Ovo nije plaćena reklama, ovo je iz ljubavi. Krenuli smo na taj trening. Doduše na jedan sam do te mere da sad mogu samo da legnem. Ali postoji još jedan problem u vezi tog treninga i mene. Jezda sam ja the Noko guy, ja sam ti ovlašćeno lice, razumeš? Ja ću da budem tamo, ali treba se napravi sadržaj da se trenira. A ja sam prekjuče na kopu zakucao jedno drvo sa 40 na sat međima. I sad poenta toga je da možda neću moći da treniram, to ćemo još da vidimo. Daću sve od sebe, ali druga mnogo važnija poenta, svima preporučujem da budu što jači. Zato što si jači, mnogo je teže da te ubije neko ili neka situacija. I to se baš meni desilo, verujte mi. Pričat ću vam posle. Ajde, pričat ćemo o tome posle. Idemo trenera. Vuci. Gde ste dule and the dule? Dule! Bravo, Batovo, gde si? Si dobro. Koje si ti kućiške, gde si, a? Da imamo koga tu ima. Vidi ga, brat Terza, kak je. Čovječe, sve na story. Tako je. Dobar dan, devojčice. Jala, brate moj, što te volim nešto, e. Daj opet za tvoj. Ne, ovo je za dušu, brate. Za dušu. Heart to heart. Srcem na srce. To je ono koga voliš, znači ideš srcem na srce. Ono koga ne voliš, ideš ovako. Dobro, sad, ajde. Gde si, zvijeri? Šta ima, jesi? Dobra. Odlično, ti da. Gde si, Ana Mari, šta ima? Čekaj da imamo, koga još? Vidi. Gde si, veš? Kako ima, brat? Kako ima, šta ide? Sve je dobro. E, ja se nadam da hoćemo, moram da se istestira. O to za Noko ili radiš sa strane ovde na našem? Radim samo za colo. Ovo je samo za naše brendove. Brate, nemoj ovde na dnevnici tu da pričaš o drugim brendovima. Ljudi, gledajte koliko je ovo, čoveče. Ovo je američki fazon crossfita. Dakle, svi imaju ideju da naprave ovo, kad se napale na crossfit, tako sam i ja isto, srećom, imao sam manju salu, lakše zagrejati i sve ostalo, ali ovo je fascinantno kad vidiš, gledaj sa ovo. Ozbiljno veliko, brate. Ja mogu jedno. Ajde, možeš. Možeš ti to.
Idemo, brate. Ja ću da uzmem jedan da Aca vidi da pijem, jer on je u fazonu ti ne piješ noko. Da li vi to znate? Znaš koji pije? Bez kofeina, brate. E, to je fora. Oni koji gledaju moj kanal znaju veoma dobro da je Sanijega sada u igri i da to radim veoma često. Ali šta, brate, što mi njemu mora to da pokazujemo? Ja ne znam. Obzirom da je partner voda, da smo ti ovlašćena lica, partner, brate, ja. Ti znaš kako je to. I realno, brate, ako neko liči na Jalu i Bubu ovdje, brate, Jala i Buba, to smo Jala i ja, Jala i brate. Imam veći ćunu nego ovaj, brate, Buba. To je sigurno, to je sigurno. Vraća na kameru. Evo nam ga predstavnik Nike-a, vidi mi ga, eleganci. To mi reci, bre. Alo, druže, šaraj što, jeli? Što reš, bre? Što reš? Ne brljaj, alo. Nema zajebanca. Vidi kako ne da telefon, ja. Ovaj telefon sadrži informacije koje bi uništile karijere moge, tako da. Nešto za tebe pričam. Ma jo, on ti je najlegalniji. Ako nekog možemo da izreketiramo, daj te informacije. A to da, da. Naplatimo lovu. Ne. Spremi po folderima, molim. Bukvalno ima je, znaš, pravo sam da ju uzmem telefon sad u kadru, brate, kao da ima vezanu lisicu za aknu tašnu. Da, niko ne može da ju uzme telefon, nema šanse. Ne bi je uzeo, brate, kolima da sam proleteo. Evo me, idemo preslačaj. Duka! Što jedan od vas dvojice ne bude Đuka, samo dodaš crticu, brate, na Duka, budeš Đuka i nemate više ovo da se okrećete svi. Evo, jeste vidjeli kako sam ih pozvao, bilo ono trrrr, razumeš ono, okrenuli se svi. The one and only real Duka. Ti si sad Đuka p***a, brate. Eto, čekaj, samo, izvini, molim ti. Mogu. Jel to ovako treba da ima, brate, ovo? Zanimljivo, brate. Jako zanimljivo. To su naše crossfiterske fore, ja nemam ništa. Da, koji meni ništa ne znači. Ja sam maneken Nike-a, ja sam model, druže, ja ne mogu bez toga sad da kao iščupam šta mi se ne sviđa. Jeste, jeste. Išto skinem ovo, prelepim guara. Prvi ti. Devojke, šta mislite o istezanju pre treninga, da vas čujem? Istezanju pre treninga. Šta misliš o istezanju pre treninga? Ovo je dinamičko zagrijevanje. Evo, pokice će. Da, dinamičko, zato što stojite u jednoj poziciji i pričate, video sam vas, to je to. I malo zagrevamo jezik. Partamo. Znači, istezanje pre treninga? Mobilnost. Da ili ne? Da. Zavis. Da? Da. Zavis. Ja sam za ne. Pričat ćemo o tome. Kolena nazad još, malo vuci na sebe, opala, not too bad, not too bad. Sada snimaš ime i čisto da znate da kad sam mu rekao aj snimi me, on je upalio kameru i stavio ovako, čekaj, sad ćemo trenirati. Šta će želiš? Če treniramo. Šta ti s tim uvom? Tim gore ili tim dole? Njuško jedno. Ma, bježi tamo. Hvala lepo. Devojke, zašto ste napale tako? Šta se događa?
Jesi si probala punjena jaja, imaš ovde punjena jaja. Vidi dekoraciju, vidiš što ide u ovi, kako je slatko. Ko je jeo punjena jaja, ko nije, odmah na punjena jaja. Nam prošla fora sa posluženjem za pokazivanje. Znaš, kao stav, da, možemo, stavimo sad tu iz... Da, ne, sad kad bi uzeli, mi nosimo, kao, eto, neće ni. Mala, uzmi leba malo. Malo. To je bjelo meso, Tanina. Bjelo meso je Hildina žašna, pržuta, tikvica. Živa istina. To je to. Jeste probale punjena jaja? Ja ih pravila. Punjena jaja? Sve sam pravila. Čime puniš jaja? Feta, feta, sem, jaja, belac, žmajna. Svaka čast. Čuješ ti, mala, to? Če mi praviš punjena jaja? Nema šanse. Bato moj, samo da uđeš ovde u kadar. Đuka, kontroliš situaciju. Ne, da, izvini, Duka bio original. Ti si moje, brate. Ovo je bilo super, ljudi. Volim ta crossfit druženja, dobra energija, dobar trening, puca sve, svi nasmejani. Strava je. I baš je dobro što me leđa nisu bolela, baš je dobro. Mislim, zatezala su malo, ali dobro je. Pričat ćemo, kao što sam rekao. Uglavnom, dobra priča. Sljedeća destinacija, hiperbarična komora, Zen Barik. Evo ga link ovde. Bacite pogled, zato što sad već mogu da kažem da verujem u tu stvar. Neki od prethodnih klipova sam završio sa tim, čisto da vam pokažem da idem u tu komoru, a sad mogu da vam kažem da to definitivno pozitivno utiče na mene. 98% kiseonika udišeš ovako i uđeš u komoru, sad ćete vidjeti kako izgleda i mogu vam reći, dosta me ispravi, dosta se bolje osjećam, bolje spavam, manje mi treba da spavam, pa ako malo izguglate vidjet ćete da bukvalno ono leči od raka, sve daje benefite koje može, tako da dobra stvar. Malo to i onda žurkica u grindić. Pre toga ću sesti malo popričano o tom skijanju. Imam klipove da vam pustim. Dobro veče, mladiću, dobro veče. Kako je? Kako mjesto, vrate. Sad me već asocira na to da ću nešto dobro da radim i da ću da se osjećam baš dobro kad izađem. Strava fora. Ko prati vlogove zna da smo mi jedan poslovičan narod. Zašto zna? Zašto sam ja pričao o tome? Vrabac u ruci, golub na grani, jamu kopa, samo nju upada i svuda pođi, svoje kući dođi. Bato, gledajte sad ovo kako izgleda kad nema nikog. Aha, šta kažete, braće i sestre? Ovako vam izgleda moja gajba, već 8 godina. Idem u kancelariju da pričamo, mislim da je to bolje mesto za ovu priču. E, a stvarno je svuda pođi, svoje kući dođi. Nekako mi je strava što sam došao ovde i volim da dođem kad nema nikog. Nekako je to baš dobar trenutak. Ček samo da si uporim. Opa. Volim bre i ovaj setup, ne znam da li da ga menjam. Pišite u komentarima da li da promenim setup. Nekako bi napravio minimalizam od ovoga, ove polica koju sam imao. Htio sam da vam ispričam za jednu strava akciju koja se desila. Krenuo sam da snimam vlog i svi mi pričaju daj vlog sa planine, daj vlog sa planine. A meni je toliko komplikovano da napravim dobar vlog zato što nekako ne mogu da pogodim strukturu. Previše vozim, previše se drndam, previše se ljudi događa nepredvidivih situacija i to. Ja nekako krenuo sam sada to da pravim, ali ne mogu da vas vodim kroz celu strukturu i da to ima poentu, da ima celu priču. Tako da ono, ostao je samo footage, a sad ćemo da popričamo o svemu. Brat Miljan mi se javio u utorak, to je inače moj dugogodišnji drugar Ada Bojana lično, on je napravio prvi, još uvek daleko najpoznatiji kafić na Adi Bojani i bio je ono snowboarder, reprezentativac i to, tako da je zimi na Koponiku. Isto postoji kajtlup, proverite na Instagramu, kajtlup je jedno divno mesto, moja produžena porodica, ima još nekih par mesta i naravno ljudi, jer ljudi čine ta mesta, koje smatram ono na neki način svojim identitetom, malo drugačijim od onoga što ga vi znate, zašto je to moj neki prethodni život koji će naravno trajati zauvek, ali to je nešto što nisam ja napravio, nego sam jednostavno dobio i uživam u tome. Brat Miljan me pozvao utorak i rekao kao idemo, ajde vozimo, napadalo je snega, ludnica je, brate, na onim brdima gdje smo već vozili, Bane je sredio kombi. I mi sad ono, šta ćemo, kako ćemo, čujemo se, ne čujemo se, brata Pufija zovem, on je u fazonu, idemo 100%, zvao sam Saru, nju znate, Savu, mog trenera, ono, i Burazera, naravno, i ono, krećemo, bukvalno smo se dogovorili za kratko vreme, odlazimo bukvalno na 2 dana da vozimo sredu i četvrtak, jer su to divni dani, i pre svega ono, taj kajtlup je jedno divno mesto, jedna komuna, nikad ne znaš s kim ćeš da se nađeš, ali uvek ono, brdo gotivnih ljudi, tako da strava.
Treba da kažem da je taj kombi u kom smo se vozili u suštini nas servisirao da se vozimo po nekim padinama i brdima koje uopšte nisu deo skijališta, nema žičare i tako dalje, nego nas kombi pokupi, poveze nas gore, mi se od ozgo spuštamo, on dođe po nas, okrene se i tako dalje. Mnogo dobra akcija, to je u suštini backcountry snowboarding i treba da zapratite Kite Club da vidite malo to, zato što mislim da je to baš strava i vidite i sami Banetov kombi, to je ludilo, ono, on je čovjek od šper ploče unutra napravio, uzeo od veš mašine ono staklo i stavio kao prozore. Mnogo gotivan trip, mislim, naravno da nije fancy, ali ja i nisam fancy ortak, tako da mi je to strava. Evo vam sada da pogledate par tih kadrova koji uspevaju da imaju nekog smisla zajedno sa same vožnje, a onda ćemo da nastavimo priču. Kako ide to, Zoga Banica, ma ide vrhunski. Gde ste, ljudi? Stigli smo na kop iznenada, veoma, zato što je napadalo snega. Ima da se vozi backcountry, saš da više. Au, braćo, pa oće se vozi na najveće. A, ba to. Brate, ono što mi je najnejasnije, kako posle ovoga da se vrati na stazu, brate? Gledaj ovo šta je, ludnica, klasična. Nešto ti da, nešto ti uzme, vidi kuda treba da prođem. Buće, jebote, nisam te ni vidio. Pa ne možeš ovde na trkača, ba to. Nema de da se ide, divi ovo. Ajmo, ekipica. Aj, jo. Sad ću ja. Nekad mi je osjećaj kao da sam došao na mesec ovako, kad dođem ovde na ovu maglu i ovu zimu, divnu, najdivniju. Boga mi, stiže sunce, stiže delivery. Stiže, stiže, brate. A, ljudi, vidite ovo kako je. Iz Full HD-icalo se tamo, a? I šta sam htio da vam kažem, ono najvažnije, drugi dan, neki treći spust, na primer, pičimo nešto i baš sam onako bio nešto energičan, baš sam se dobro uhodao prvi dan. Taj kraj staze kojom vozimo, ono, uđeš u jednu trenutku u šumu i onako, nije ni nešto opasno, ali sam ja ušao prevelikom brzinom. Jedno 3 metra od drveta da napravim zaokret, onako preko peta, zapnem u nešto i poletim i bukvalno sam ovako udario leđima. Znači, udario sam poprečno ovako svoja leđa i lakat u drvo. Ja mislim da sam išao jedno 40 na sat. Znate šta sam prvo radio? Mislio sam iskreno da sam ostao nepokretan. Super mi je što se to dogodilo, jer evo, sad se već osjećam dobro. Gledali ste malo pre kako radim trzaj, ono, sa velikom kilažom, tako da je sve u redu. Malo me još uvek lakat zeza, malo me zezaju leđa, nije ništa strašno, ugruvao sam se. Ali negde sam, ono, dobio jednu lepu lekciju, jednu dobru opomenu, da treba da se pazim i da ceo ovaj život koji sam ja sada usmerio u nekom pravcu izgleda super, izgleda srećno, izgleda strava. I jeste, stvarno se osjećam ovako kako vi to vidite, može da se desi nešto što samo okrene celu priču i kao sve to što si imao počinješ odmah da nemaš i ono, vrlo brzo već nemaš. Tako da me super u stvari opametilo, još uvijek sam malo tužan kad se setim tog udarca jer je bilo neviđeno jako, razvalio sam se, sva sreća, donji deo kičme, sakrom, nije ništa bilo, ali prva sljedeća investicija za skijanje je kornjača. Stvarno mislim da ono, treba paziti na sebe. Pogledajte još jednu u stvari scenu, samo ovo mi je scena kad sam ono ušao u kombi, ja sam se oznojio bukvalno u tih minut, ne znam koliko jer sam mislio da je gotovo. Evo je scena iz kombija. Ljudi, samo da zabeležim da sam upravo napravio najveći svoj pad na bordu. I plavo mi je kosa, vrati, nego se ne radi glupsako. I to je to, provalio sam ja dok je nas kombi popeo do gore, da sam ja okej, da ja nemam nikakvo mehaničko oštećenje, da mi je loše sad da sedim u kombiju, nastavio sam da vozim i onda imali smo akciju i prvi i drugi dan, pošto se to vozi jedno 4-5 sati najviše, napravi se i piknik usput, dakle malo se seče kobaja, malo neki sir, onda odemo na Jaram. Jaram je jedno divno mesto na kopu, ko nije imao priliku da ode na Jaram, a ide na Koponik, obavezno da to uradi, to je ono
najstarija kafana na Koponiku, jedno od najstarijih, divna komuna, baš kao što je Kajtlup i kao što je moj prvi tim, puno divnih ljudi i sve ostalo. Evo scena onda kako su nas ispratili ekipa baš kad smo kretali. Idete, a? Nažalost, da, brat. To je to za ovaj put. Tamo sam se sreo sa Viktorom, koji je moj dugogodišnji drugar, možda ga prepoznajete, i upoznao sam Acura Dojčića, glumac također kao i Viktor, i ono, sjajan dečko, i volim kad nekog upoznam i kad se odmah poistovetimo i provedemo nekoliko sati zajedno. Dao Bog da on gleda sad ovaj klip i da kaže, vidi, ovo me spomenuo. I to vam je to, drugari, što se tiče toga, ono, te freeride ture. Dakle, otišli smo na 2 dana, doživjeli 10 dana, bukvalno, i sve te neke posebne stvari za koje imate prilike, koje su na neki način izlazak iz zone komfora i nešto što se baš ne ponavlja, čine vam život dužim. Ubacite se u svaku od tih stvari, makar vam izgledalo da vam neće biti prijatno, jer ako ništa drugo, bar ćete to zapamtiti i onda ćete imati trip da vam je život duži nego što bi bio da ste radili samo neke repetitivne stvari. Tako ja produžujem vreme, nadam se da ste ovo razumeli. Idemo dalje. A dalje je, idem da se presvučem, i onda žurka u grajtu. Ala, izgleda živo, sine! To je bre grajndica, bre, to je mesto. Hvala što ste bili uz mene, zapratite ovaj kanal, zapratite me na Instagramu i budite tu, zato što će se svašta zanimljivo događati u nastavku. E, čao!